Ha? Ja, så stopp sen nu. Jag satt upp. Ja, du med jag. Naloša je to, otiša na mene, si se drago gurao me, a sam stojiš i lepo pešao. Šta sam rekao njoj? Jel si pitala šta sam rekao njoj? Jel si pitala šta sam rekao njoj? Da li si pitala šta sam rekao njoj? Mene me to ne zanima. Posle cijela kuća treba da priča kako je... Ne, ja sam bila kao njoj, šta ćeš ti... Mogu da završi. Ja sam rekao što da ne zanimaš me. Tako sam rekao, ne zanimaš me, skoro ću da ne zanimaš me, skoro ću da ne zanimaš me. Ne mogu da završi. Ženi, pusti snimak, kada? Ovo ona nije poanta. Jasno. Poanta biće da se nadaš od tebe da smiri. A ti si počeo da udaraš u kapiju, ne želim. Dođi ovde sebi, se nadvikoš. Ne želim da dođem. Ne želiš, a? Ne. Bra. Sedi ovde pričam u normalno kod ljudi. Mogu sedi pričam i ovde. Uf. Može se nadvikoš. Ako se nadošao do tebe da te smirim, i ti si skinuo zavoj i počeo da udaraš u kapiju, ja sam se ustala da se ne povrediš i počela da se deram na tebe, da te sklanjam od kapije, ti mene da guraš. Ti ćeš mene da guraš. Nisam te gurnuo, samo sam te... Ne pusti snima kako si me gurnuo! A ne pusti. Nek pusti, evo moja produkcija su na početku, pusti snima kako si me gurao. Ne jednom, više puta. Dobro, šta sad? Ni jednom u životu. Da sam te gurnuo, da sam nikada te gurnuo. Nikada više nećeš da me guraš. Ne ti, bilo ko. Ja to što nisam gurno. Ti to, a ti to jasno? Ja to što nisam gurno, znaš? Ja molim da pusti snimak. Pa ja molim isto, pusti snimak šta sam rekao i si više. Mene ne zanima što je ovo. Mene ne zanima. Kako si ti mene gurno? Nisam te gurno. Ne zanima me. Ovako sam tužio i samo sad, evo ovako sam te. Baš. Rukom, da. Baš. Pusti. Ja znam da hoće. Pusti će da vidiš kako si me gurno. Kako sam te gurno? Gurao si me. Ovako sam tužio i gurno. Gurao si me. Da, nisam te ovako gurno, nego sam duzao ovako pomerio. Kad ja tebe hoću da smirim, da ti mene guraš. Ovako sam te pomerio, nisam te gurao. Jer se tako ponašaš prema devojci koju voliš. Prema tom prijatelju koji hoće da ti pomoli, ne se ti smiješ da mi povredio tu ruku po šesti put. Jer se tako ponašaš, hoćeš da me guraš. Jer sam ti ja krivo, jer sam ti ja krivo što ti nisi da dobio zavoj cijel dan. Ko tebe gurao, šta pričaš? Ja molim da pusti snimak, da vidiš kako si me gurao. Što ja znači molim. Dobro, ako sam tuzo i pomerio. Nisam te gurno sada, sam te lansirao na mesec. Nebitno, nebitno. Ako sam tuzo i pomerio. U tim trenucima ti treba meni da priđeš i da budeš da ti ja, da pokažeš da sam ti ja podrška i prijatelj, a ne da ti podrška da sam ti ja neprijatelj. Da ti mene guraš. Nebitno kako. Nebitno je kako, gurao si me. I to ne jednom. A možeš ti mene neke u takvim situacijama da podržiš? Ja sam došla da te podržim, došla da ti pomognem. Ne, ti znaš da ima jedna opa. Ne, ti si sa vrata sišao dole, prošao si pored mene i počeo da udaraš u kapiju. I? Ja sam se istraumirala da se ne udariš u ruku. Jes, počeo... udariš u ruku, brate, sigurno, nisam debil, brate. Samo sam skinuo zavoj, brate, ne, neću sigurno se udarim u ruku. Mišliš da sam ja lagala što se upaša ćeš da udariš u ruku? Ne, ne, mislim da si ti lagala ovo što. Ja ti priđem da ti smirim, uhvatim te za rame, da te okrenem ka sebi, da ti kažem nešto i ti gledaš da deraš na mene i da me guraš. To je istina. Kad si mi to za rame? Uhvatila sam te ovako da te okrenem ka sebi, da, da me pogledaš, da ti kažem nešto. I ti si me gurnuo. Šta sam ti prvo rekao, aj reci mi. Rekao si mi, skinula sam za ovaj cijel dom i nisu, počeš se deraš. I rekao si skloni se i počeš da me guraš.
To si uradio. Neko sam ne sklonio sam ga, pusti me. To si uradio. Pa razlika. Da, velika razlika. Zbog? Zato što ja mislim sve u pravu, da treba me pustiš da ja... Ti si uvijek u pravu. Pa ja sam upravo, ako sam rekao u jednom satu podru, ne su za ovoj. Što si svoj devojku gurnuo tri puta, kao način neprijatelja, ti si upravo. Nisam te gurnuo. Ti si upravo. Luna, nisam te gurnuo, nisam te gurnuo. Pusti se. Znaš ti što znači kada rekao gurniš? Pusti će. Ja sam te samo zvati... Odgurnuo si me od sebe! Nebitno kako, odgurnuo si me od sebe! Da ti jasno to! Ne pričam ono iz zima napolje. Ne možeš! Hoćemo pričam ono iz zima napolje da napustim sastanak. Tako možeš neko ko ti ne prije, neko ko ti ne želi dobro, neko ko ti, ko te maltretira, meni ko ti želi dobro i ko te voli, možeš da se... Hoćeš da učutiš više? A opet se deneš. Hoćeš da učutiš? Ajde. Šta si ti sinoć uradila? Šta sam? Kad sam ti ja prišao kao prijatelj, šta si uradila, a? Šta? Šta? Šta sam uradila? Šta? Šta? Kad sam ti rekao skini se, lezi, nemoj ti da brineš za mene, a? Šta? To se poređuje sve što ti uradio. Veruj mi da ovo... Ako ja tebe, tvoja devojka, ne mogu da smirim i da te obuznam, a neko drugi može, ja ti ne treba da budem zajedno. Ko drugi može? Ja, bilo ko. Bilo ko. Znam šta ludiraš. Bilo ko! Nije bilo ko. Ako ja kao tvoja devojka ne mogu kad ti piđem da te smirim, ti zbog mene smiješ da se obuzaš, da ne udaraš u jebenu kapiju, ti i ja ne treba da budemo zajedno. Si završila? Nisam završila. Da cijela kuća priča kako ja tebe teram na agresiju i kako sam ja kriva što si ti agresivan. Nastavi. Završila sam se. Završila? Da. Hvala. Ko je to prišao meni i smirio? Niko. Sam sam se smirio. Tek kad sam se smirio, drugi ljudi su pričali. Kapiraš? A i ona. A šta sam joj rekao? Da mi se skloni, da me ne zanima. I ona rekla, neću ti gledaj. I ja sam rekao, skloni se, ne zanimaš me. Ne zanima. Rekao, skloni se, ne budeš tu. A boli me kurac, pusti se snima. A eto, mene zanima. Eto, mene zanima, znaš? Oni meni kažu da sam bio u kupa... Alo! Kažu mi sam bio u WC-u sat i 20 minuta. Znaš, koji je to period, sat i 20 minuta? Meni rekao, pravi, ludimo, što sam ja debil. Oni kažu da sam ja sa tobom bio u WC-u sat i 20 minuta. Jesmo mi ti i ja bili u WC-u sat i 20 minuta? Da. Pa onda, koliko smo ti ja bili u WC-u? 15 minuta maksimum. Ako smo i 15 minuta bili. Je li tako? Moram je to. Pa ta, reci mi koliko smo meni. Ne znam, ne. Ja sam debil, a? Ljudi te gdje imao niko... Nema veze, nisi me, ne budem... Alo, nemoj da mi dramiš bre više! Ja dramiš. Nisam te gurno, nemoj se tripuješ. Da. Ti si na mene došli i krva se dereš na mene. Nisi došli i kreveš, alo, smiri se ovo, nego si došli i krva se dereš. Da, ja sam, najgora sam na svetu, ja tebe teram na agresiju, ja tebe ne mogu smirim, okej. Okay. Što si sa mnom tu uopće? Ajde, što ja si sa mnom? Ja ne znam, šta vi ljudi... Što si sa mnom? Vi sve što ja uradim, vi povežete sa... Kao da sam se ja napio, kao nešto. Svirate. Da, napio ja znam da si se napio. Ne. Ja znam da je... Od jedan popodne molim ljude da dođe mi za mene zavoj, nema ceo dan nikoga. Sad kad sam ušao u WC jer mi je bilo loše, posle 10 minuta dolazi i on kao kuca mi na vrata, kao, znaš. Mene to ne zanima, to daj da priča mene zanima. Ali to nema, nije imalo veze s tobom, kapiraš, nego si ti napravo da ima veze s tobom. Ti ja smo se ponaživili zbog toga. Ja sam tebi prišao da ti smirim. A kako si prišao? Ti si prošao pored mene kad si izašao s kuće. I počeo se da udaraš u jebenu kapiju. Kako da te smirim nego se deram na tebe, kako? Sada molim te, nemoj da udaraš u kapiju. Tako treba da pričaš. Ne, šta si mi rekla? Rekla sam ti da udaraš u kapiju, da si skinuo zavoj, da nisi normalno što si to uradio. To sam ti rekla. I ti si počeo da govoriš puzi, pusti me da me odguraš od sebe. Da se tako razgovara devu, ja počeo da ti smiri. Ja sam ti rekao, pusti me i ovako sam te samo pomerio. Nisam te gurno. Hoćeš ti pokažem kako si? Ajde. Evo lako si. Kažem. Evo lako. Tako sam te gurno. Da. Tako sam te gurno. Da. I što ti retardiram? Ne jednom, tri puta. Evo ovako sam, možda ovako sam ti. Skloni se od mene, evo ovako sam. Da, sigurno si me tako dotako. Ovako. Skloni se. Nisi. Ne, rekao sam tako, skloni se od mene. Tako sam ti rekao. E sad samo da zamisli situaciju. Da meni nije dobro. Ne, skloni se od mene, pusti me, tako sam ti rekao. Da meni nije dobro, ti meni pišeš da mi smiriš. Ja dođem i kažem, ako si... Skloni se od mene. I, pa tu si već uradila. I lupila mi šamare, i kad si bila prošli put na kapi, i lupila mi šamare, sve živi. Šta? Šta sam ja uradio? Ja sam ako utio iz vas, rekao, smiri se. I ti moraš tada poradiš ono što si ti uradio. Ja sam dobila, im bila u napad besa sam dobila, napad panike, razumeš? Ja sam dobila,
Alo, šta sam ja dobio? Šta sam ja dobio? To ne može se porediti. Ne može se porediti. Dečko kad to... ne devojka. Ma jeli, ti argumenti muško-žensko, to samo kad tebi odgovara, to se koristi, tako? Pa, aj pitaj ljude. Oni me kure za ljude. Jel izgleda normalno da dečko gura devojku tako? Ja tebe nisam gurao. Znaš kako bi izgledao ko sam tebe gurao, znaš? Da sam te gurao tu. Pokaži mi, jako me više boli dupno. Slobodno gurni me, ajde. Gurni me, da baš vidim kako bi to izgledalo. Pa, neću nikad vidjeti, jer ja tebe nikad živam. Nikad će vidjeti kako bi to izgledalo. Kapiraš? Ja ne znam što ti praviš od mene, što ja nisam. Ne pravi. Sve su vidjeli ljudi i ne moram ništa da pravi. Hoćeš tako? Hoćeš tako? Kako? Hoćeš tako? Kako? Tako kao što se sad igraš. Kako? Jesam ja debil? Jesam ja nasilni kreten? Jesam ja tebi, prema tebi loš? Sam tebe gurno, lansirao nešto, u vrata sam te gurno, šta? Ti pričaš sad na ovo što ja ništa nisam izgovarao. Rekla si sam te gurno. Pa jes. A ti si opisala to kao sam te gurno, da si ti ne znam šta uradio. Videlo se kako si me gurno, ne moram neću da pričam, da razumeš? Ne moram da pričam. Ti si meni upadala šamar, i? Jesam, i žao mi što nisam još tri puta to uradila. I? Eto. Dobre. Mene neće niko na ovom svetu, niko! Da ovako, a kamo li da me odgura? Ja sam taj čovjek. Da li ti je to jasno? Nemoj se dereš. Da li ti je jasno? Nemoj se dereš na mene, bre! Da li ti je jasno to? Da ti je jasno to? Luna, nećeš da pričaš normalno sada? Da ti je jasno? Nećeš da derem s tom. Da ti je jasno? Nećeš da pričaš normalno, samo ću da saopštam. Da ti je jasno? Znači, ili ćeš da pričaš? Da li ne? Nećeš da pričaš normalno, samo ću da izađem napad. Izađem. Izađem? Da. Mislim da je bio. Da li je ona? Mislim da je bio. Da li je ona? Mislim da je bio. Da. Sine, na šupičku vre materinu.